Savet za bezbednost saobraćaja grada Vršca i osnovna škola Jovan Sterio Popović, uz veliku podršku saobraćajne policije i policijske stanice Vršac, realizovali su aktivnosti iz projekta Učenici bezbedni učesnici u saobraćaju. Projekat je realizovan na Svetski dan pešaka u okviru Dečije nedelje, a cilj je da pripremimo, obučemo i edukujemo decu kako bi kao pešaci bili bezbedni učesnici u saobraćaju, naglasio je član Gradskog veća za obrazovanje Miroslav Lepir. Još jedna aktivnost Saveta za bezbednost saobraćaja grada Vršca i osnovne škole Jovan Sterija Popović. Danas smo zajedno sa saobraćajnom policijom policijske stanice Vršac. Đaci prvaci su sa ovim učiteljima i sa nastavnicima i pripadnicima saobraćajne policije naučili i usvojili pravila ponašanja u saobraćaju, odnosno ono što je najbitnije za njih kao najmlađi učesnik u saobraćaju, to je kako prelazimo ulicu na pešačkom prilazu bez semafora, kako se prelazi ulice na pešačkom prilazu sa semaforima, kako se prelazi raskrsnica kada saobraćaj reguliše saobraćajni policajac, tako da eto, imali su jednu praktičnu vežbu, ali i teorijsko predavanje od strane saobraćajne policije i ovo je, ja mislim, veoma korisno za naše najmlađe učesnike saobraćaja da budu bezbedni. Članica Saveta za bezbednost saobraćaja Dragana Mohora dodala je da je cilj projekta takođe i podizanje kolektivne svesti o značaju poznavanja i poštovanja saobraćajnih pravila i propisa. Đaci prvaci osnovne škole Jovan Sterija Popović mogu reći da već tradicionalno obeležavaju Svetski dan pešaka uz pomoć pripadnika saobraćajne policije. Danas je pokazno ova vežba izvedena sa pripadnicima saobraćajne policije. To je nastavak teoretskog dela koje su deca u drugoj nedelji septembra već imala u školi i sve je to deo u stvari projekta Učenici bezbedni učesnici u saobraćaju koji je pokrovitelj Savet za bezbednost saobraćaja grada Vršca, odnosno podržan od strane Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Cilj u stvari ovog projekta jeste da decu uzrasta 6,5 do 7,5 godina uvedemo u svet saobraćaja, pravila ponašanja u saobraćaju, na taj način da utičemo na svest da, znači, na dugoročnom planu imamo zaista saobraćajno odgovorne mlade ljude, buduće i vozače, a naravno edukatore novih mladih naraštaja. Deca prvog razreda posle ovoga imaće i proveru znanja, a onda će simpatično da im budu uručene i diplome da su prošli osnovnu obuku i da su postali pravi pešaci. Ovom prilikom kroz praktični deo projekta u Sremskoj ulici na raskrsnici ulica Sremske Žarka Zrenjanina prvaci su prošetali sa svojim učiteljima i nastavnicima i naučili i pred našim kamerama objasnili kako da bezbedno prelaze ulicu preko pešačkog prelaza sa i bez semafora. Kažite meni, da li ti znaš osnovno ponašanje u saobraćaju? Šta radimo prvo kada prelazimo ulicu? Pogledamo levo desno. Kada ima semafor? Gledamo da li je crveno ili zeleno, je li tako? I kada pređemo ulicu? Kada je zeleno. Da pogledamo levo desno levo. A kada je semafor? Kada je semafor, prvo pogledamo kako je svetlo na semaforu, isto pogledamo levo, desno, levo, te kada se promeni svetlo, isto pogledamo levo, desno, levo i tek možemo da pređemo. Jesi ti nešto danas ovde novo naučio? Šta si naučio danas od policajca? Kako pravilno treba da se prelazi ulicu. Jel ti pravilno prelaziš? Da. Treba da prelazimo na zelenom svetlu ulicu, osim ako nam policajac ne kaže da možemo da prelazimo. Ne možemo da prelazimo, u tom trenutku slušamo policajca, ne gledamo da li je crveno ili zeleno, nego slušamo saobraćajaca. A šta ne smemo nikako da radimo? Jel smemo da pretrčavamo ulicu? Nikako. I šta još ne smemo? Jesi se setila na čemu? Ne smemo ako saobraćajac nije tu da prelazimo na na crveno svetlo. Da su rezultati realizacije ovakvih i sličnih projekata koje organizuje Savet za bezbednost u saobraćaju pozitivni i dugoročni, najbolje pokazuju i sjajni uspesi đaka osnovnih škola sa teritorije grada Vršca, koje već dve godine unazad postižu na republičkim takmičenjima.